Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan lik koji je poznat u srpskoj kriminologiji i uopšte u tim crnim hronikama koje su izveštavale o nekim dešavanjima kroz vreme koja su se događala na našim prostorima. Predstavljen je kao zrenjaninski Jack Trbosek. I u tadašnjoj socijalističkoj federativnoj Republici Jugoslaviji puno se pisalo o njemu. Čitajući stare novine, konkretno ilustrovanu Politiku, naišao sam na taj slučaj i setio sam ga se ponovo. A ko je bio zapravo ovaj čovek? Ovaj čovek se zvao Nebojša Despotov i rođen je 1948. godine u Zrenjaninu. Rođen je kao drugo dete. Njegov otac Marinko i njegova majka Slavka došli su iz nekih sela u okolini Zrenjanina u Zrenjanin i počeli su da rade u industriji. Otac Marinko radio je kao mašinac u mašinskoj industriji, a majka Slavka radila je u nekim prehrambenim kombinatima. Majka bila je najsrećnija na svetu jer je svom suprugu Marinku podarila sina. Marinko se 3 dana nije treznio kada se rodio Nebojša. Bar tako su govorili njegovi prijatelji. Bio je jako ponosan otac, a naravno i njegova majka je bila ponosna i govorila je: Marinko, moramo da radimo ako treba i duple smene, kako bi Nebojšu jednog dana upisali na neke visoke škole, jer mislim da će ovaj dečko biti inteligentan i da će kada poraste postati možda advokat ili sudija. Tako je maštala majka. Međutim, u tom maštanju prolazilo je vreme, došlo je vreme da Nebojša krene i u školu i taman kada je majka trebala da ga odvede na prvi čas, nikada nije dočekala da svog sina odvede u školu, zato što je iznenadno dobila tešku neizlečivu bolest i 1953. godine Nebojšina majka umire. To je bio veliki šok, naravno, ne samo za Nebojšu, nego za sve u kući. Devojčica, odnosno Nebojšina sestra, non stop je plakala. Nebojša, totalno rastrojen zbog svega što se desilo, pre svega obožavao je svoju majku. A što se tiče oca Marinka, on je išao redovno na posao, ali je još redovnije dolazio kući pijan. On je sada našao izgovor zašto treba da se napije, jer kako kaže, napustila me je moja domaćica sa 2 moja tića golubića koje nisam uspeo da izbacim iz gnezda sa njom zajedno, nego eto sada moram sam, a ne znam ni da kuvam, ne znam ni da perem i svašta nešto se tako pravdao i nalazio kao razlog da se napije. Dolazile su neke rođake koje su deci kuvale, koje su ih prale i tako dalje, međutim, nedostatak majke se osjećao. A otac je postao toliko nesnosan u tom svom alkoholisanju da je neretko dolazio onako kući sa flašom rakije koja nije ispijena do dna i onda bi onako pred decom pio, a kada bi popio onu flašu rakije, onda bi je udario od zemlju i naredio bi svojoj ćerkici i sinu da to počiste. To je jako nerviralo Nebojšu i on je dao ideju svojoj sestri da beže u svet. Rekao je: sestro, ajmo da bežimo od ovakvog zlog oca. Pobegli su kod bake u selo. Proveli su tamo 2 meseca, otac ih nije ni tražio jer je naravno baka odmah javila da su deca kod nje i da treba leto da provedu upravo tamo na selu kako bi se što bolje oporavili od stresa posle gubitka majke. I prošla su ta 2 čarobna meseca, kako je kasnije Nebojša govorio, 2 najlepša meseca u njegovom životu. Vratili su se ponovo kod pijanog oca, jer sestra je ponovo trebala da pođe u školu, a i Nebojša je trebao da krene u 1. razred. Pošao je u školu i nije bio dobar đak. Mrzeo je i svog učitelja, mrzeo je i školu i napravio je i praćku kojom je uveče dolazio u školsko dvorište i ponekad bi polupao neki prozor. Taj objekat škole
bio mu je kriv zbog toga što je mrzeo školu, jednostavno. Tako da ga je jednom uhvatio i domar kada je praćkom razbio prozor i naravno sutradan je on bio kod direktora škole, kod učitelja i pozvali su i oca koji je iz firme došao pripit, koji je odmah rekao ja ću to da rešim i po nekakvom kratkom postupku koji je za to vreme bio možda i normalan, mnogi opravdavaju taj period vaspitanja kao nešto što je bilo okej, ali ja sam protiv te varijante vaspitavanja. Kaže, otac je skinuo kaiš i počeo je da tuče tu pred direktorom i pred nastavnicima, odnosno pred učiteljima sina. To je nešto što je strašno. Naravno, tu se usprotivio školski psiholog i rekao je nemojte to da radite jer zvaću miliciju i socijalnu službu. A socijalna služba zbog ovoga može da vam oduzme decu jer vi ste pijani i vrlo ste agresivni. To se nije desilo. Nije se desilo da socijalna služba uzme Nebojšu i njegovu sestru, mada mislim možda je to čak i bilo pravo rešenje i možda večeras ovu priču ne bismo ni pričali. I kamo sreće da je tako bilo. Socijalna služba uopšte nije razmatrala mogućnost, ani potrebu da oduzima decu ocu Marinku, jer je on u međuvremenu doveo i ženu, Ružu. Oženio se jednom divnom ženom koja je radila u njegovom preduzeću i ona nije imala svoje dece. Kada je došla u kuću despotova, ona je Marinkovu decu prihvatila kao svoju. Devojčica je bila oduševljena ponašanjem maćehe i zavolela je. Međutim, Nebojša je postao još više revoltiran prema maćehi, jer je smatrao da ako zavoli sada maćehu, to će biti izdaja prema ljubavi koju je gajio prema svojoj pokojnoj mami. I šta je radio ovaj dečak? Bežao je iz škole, prepuštao se ulici. Zrenjanin je tada bio u industrijskom procvatu. Bilo je puno ljudi koji su radili i po 2 smene. To je mač sa 2 oštrice. Mnogi ljudi su zanemarivali svoju decu i deca su izlazila na ulicu kako bi tamo igrala fudbal i neke druge stvari, a neretko ih je ulica uzimala i u drugom kontekstu, u smislu postajala je i njihov dom, postajala je i njihova škola i njihovo vaspitanje. I to su postajala deca ulice. Jedan od tih dečaka koji je bio dečak ulice zapravo je bio i Nebojša Despotov. Nebojša Despotov je nekoliko godina trčkarao tako sa tim svojim klipanima iz kraja. Išli su na kanal kako bi pecali ribe. Radili su sve i svašta, samo da ne idu u školu. Otac je jedva na jedvite jade uspeo uz nekakve dogovore sa učiteljem da ga progura prvih 4 razreda. Sada, možda je bila pametnija varijanta da je Nebojša upućen u neki dom ili možda u neku školu koja je trebala da se bavi ozbiljnije njegovim ponašanjem. Ne kažem da je on bio dete za školu koja je predviđena za decu sa posebnim potrebama, ali mislim da je trebao da bude podvrgnut nekom strožijem režimu i nadzoru, u smislu upućivanja u neki dom za decu. Sada, nije to veliki greh, mnogi to smatraju, jao pa to je kraj sveta. Ne, kada porodica doživi rasulo, kada se raspadne. A ova porodica se raspala u pravom smislu reči smrću Nebojšine majke. Jer ona da ne bi bila zla maćeha u očima komšije, familije i nekih drugih ljudi, ona je prema Nebojši uvek bila popustljiva. A to je zapravo nešto što je njemu davalo vetar u leđa. On se osjećao snažnim i moram da napomenem da je Nebojša izrastao u jednog dečačića koji je bio veoma simpatičan, sa kovrđavom kosom, sa lepim crtama lica. Nebojša je imao razvijenu socijalnu inteligenciju koju je naučio na ulici i dobro je komunicirao sa svojom maćehom, a mogu slobodno reći još bolje, manipulisao. I šta se dešava?
Dešava se da je ona njemu verovala, a upravo tada kada ovaj dečačić počinje da ulazi u pubertet, imao je 12 godina, on se odaje i prvim pravim porocima. Počinje da puši, da pije i u školu više nije ni išao. To njegovo društvo sa ulice malo je kraduckalo, malo je pijuckalo, malo je više lenčarilo tamo pored kanala, gdje su se kupali, pecali, radili svašta nešto. Išli su na neke reke, kada bi ukrali neku biciklu, vozili bi se, onda bi je negdje usput ili nekome prodali za neku flašu rakije ili bi je bacili. Svašta nešto su radili, samo nisu učili školu. Kasnije, kada je njegov otac shvatio da je vrag odneo šalu, otac ga je upisao u večernju školu. I Nebojša je završio večernju školu. I tako vanredno Nebojša završava i srednju školu i postao je mašinski tehničar. Najverovatnije da Nebojša, bez obzira što imao taj talenat za to crtanje, bar tako su govorili ti njegovi profesori, Nebojša Despotov nikada nije imao nameru da se bavi tim poslom. Govorio je kako je to nešto najdosadnije na svetu. To je ukapirao dok je išao na te prakse. A mislim da je završio tu mašinsku tehničku školu pod uticajem oca, jer njegov otac je bio mašinac. Sada, šta se dešava u tom periodu dok je Nebojša Despotov još uvek u tom nekom vanrednom školovanju? I dalje, znači on je sa društvom na ulici, pije, sada ide i po kafanama, krade ocu novac iz novčanika, najverovatnije je kraduckao i nešto po gradu, gdje nije uhvaćen, ali ono gdje je uhvaćen, to je da je prikrivao obijanje jedne prodavnice koju je uradio Nebojšin drug i da je deo novca krio kod njega u kući. Zbog toga je dobio uslovnu kaznu zatvora od 6 meseci. A kasnije, samo nekoliko meseci posle toga, i sam Nebojša je uhvaćen posle jedne krađe. Obio je jedan market, pokrao je tamo gomilu cigareta i naravno iz fioke dnevni pazar. Osuđen je na zatvor i otišao je u zatvor jer je napunio 18 godina. Posle zatvora dobija diplomu mašinskog tehničara, kao što sam već rekao, i dobija poziv za vojsku. Otišao je na služenje dvogodišnjeg vojnog roka u Rijeku. Služio je u mornarici i kako su mnogi govorili koji su ga znali iz tog perioda, bio je odličan vojnik. Bio je veoma disciplinovani vojnik i čak je bio nagrađen vanrednim odsustvom, što je bio šok za sve. Nije primljen u komunističku partiju zato što je bio u zatvoru. Također nije mogao da ide ni na kurs za desetara, jer, naravno, stigao je i dosije iz policije. Bilo kako bilo, vojsku je završio i čim je došao iz armije, Nebojša Despotov je odlučio da se ženi jer se zaljubio. A zaljubio se u devojku iz komšiluka, u prelepu Miru. U tom periodu Nebojša ima 21 godinu, tršav, lep, veoma komunikativan, veoma romantičan, znači to je neka kafanska praksa. Nebojša se ženi Mirom Radakov. Mira Radakov je upravo bila devojka koja je završila srednju ekonomsku školu i počela je da radi kao ekonomista u fabrici Luksol u Zrenjaninu. A Nebojša je radio u fabrici ulja koja se zvala 2. oktobar i radio je kao nekvalifikovani fizički radnik. To sada i nije tako strašno kada se pogleda. Bitno je da su njih dvoje mladi, lepi, da se vole i da su oboje zaposleni. Ovom braku se veoma protivio Nebojšin otac Marinko, ne znam iz kog razloga. Valjda zato što je smatrao da ova devojka nije za njihovu kuću. Neshvatljiva priča. Sada, pošto je Marinko imao u dvorištu još jednu onako faktički nedovršenu kuću, oni su se svi svojski potrudili da tu kuću srede i da je upristoje za život dvoje mladih.
I Nebojša i njegova supruga Mira Radakov, sada Mira Despotov, počinju da žive u toj kući. Punih 6 godina, znači od 1969. godine pa do sve do 1975. godine, ovo dvoje mladih ljudi je bilo u braku. Ovaj brak je bio pun raznoraznih afera, skandala, tuča i svačega nečega. Nebojša Despotov je postao kućni tiranin, kao što je bio i njegov otac Marinko. Nebojša je kompletno svoju platu trošio na alkohol. Tukao se i po kafanama. Dolazio je kući i oca i njegovu suprugu, odnosno svoju maćehu, Ružu. Tukao je oca u fazonu: šta ti imaš protiv moje ženidbe sa Mirom? Ja Miru obožavam, ona će mi roditi 10 sinova. A onda kada bi otišao u svoj deo kuće, on bi premlatio i Miru. I to je trajalo godinama. Punih 6 godina Mira Despotov je trpela svoga supruga Nebojšu i odlučila je da više ne bude Mira Despotov, nego da vrati svoje prezime Radakov i da ostavi budalu. Sada, nije prvi put ona donela odluku da ostavi Nebojšu. Htela je ona to da uradi još 73. godine, pa i 74. Međutim, Nebojša je njoj obećavao da će ostaviti alkohol i dobrovoljno je otišao na psihijatriju u Zrenjaninu kako bi se lečio od alkohola. Tamo je trebao da provede po puna 3 meseca kako bi se skinuo od alkohola. Međutim, on bi posle mjesec dana napustio, onako dobrovoljno, i nikoga nije sprečavao u tome. Znači, 2 puta je on pokušavao da se leči, i 73. i 74. ali nije, znači, imao dovoljno hrabrosti, nije imao dovoljno želje za to i na kraju šta se dešava? On nastavlja da maltretira svoju suprugu, Miru. Ona ga je trpela, međutim, moram i to da napomenem. O Miri sve najlepše, ali ono što sam pročitao o tom braku koji je ona imala sa Nebojšom, a po pisanju Veljka Guberine, iz knjige Branio sam 2, to je druga knjiga iz tog njegovog serijala knjige Branio sam, on opisuje brak Nebojše Despotova i Mire Radakov kao brak koji je bio pun ljubavi, alkohola i nekakvih orgija, koje su počinjale u kafani, a završavale su se u njihovom stanu. I još ističe da je Nebojša Despotov prilikom tih orgija bio ljubomoran na svoju ženu i posle tog orgijanja on bi je tukao. Šta se konkretno podrazumevalo pod tim orgijanjem, Guberina ostaje tu nedorečen. Da li su u njihov stan iz tih kafana dolazili i muškarci i žene ili samo žene, tu nigde Guberina ne piše, i da li se samo to orgijanje odnosi na velike količine ispijenog alkohola ili je možda tu svakog vatao, ljubakao i svašta nešto se tu dešavalo. Za one konzervativne 70. godine ovo je malo neshvatljivo, ali tako piše Veljko Guberina. Sada, ako je sve ovo tačno što piše Guberina i ako su zaista dolazile grupe muškaraca i žena posle tih pijanki u njihov stan i sada da li je tamo žena čekala ili je ona bila prethodno u kafani, i ako dolazi do tih takozvanih orgija, ja sada ne vidim zašto je Nebojša bio ljubomoran na svoju ženu. Jer na kraju krajeva on dovodi te ljude u svoj stan i onda je posle ljubomoran i tuče svoju ženu. Mislim, to je totalno ludilo i budalaština. Ali ono što moram da kažem, da je posle 6 godina braka Mira odlučila da upliva u neke mirne vode. Bar tako je govorila nekim svojim prijateljicama na poslu. I ja samo mogu da zamislim na šta je ličio taj brak. Na kraju krajeva, 6 godina u braku, oni nemaju dece. Ne verujem da Mira varala Nebojšu. Ja mislim zbog mnogo konzumiranja alkohola iz najranije mladosti da je Nebojša postao sterilan. Ja lično mislim da zbog te velike količine alkohola
su njegovi spermatozoidi postali usporeni i nefunkcionalni, odnosno pijani. I da iz tog razloga Nebojša i njegova supruga nisu imali dece. I da je upravo to glavna priča zašto je Mira odlučila da se razvede od Nebojše. Na kraju krajeva tu je bilo previše drame, svađe, ljubomore, mirenja, batine, svačeg nečeg, ubiću se zbog tebe, ubiću sve ove koji dolaze ovde zbog tebe na ove moje terevenke i sedeljke. Mislim, kada uđem u kafanu sa tobom, svi gledaju samo u tebe, meni se niko ne javlja. Mislim, totalna ludorija i budalaština. I na kraju krajeva, sve to je dosadilo ovoj ženi Miri, o kojoj pričam, a na kraju krajeva to bi dosadilo svakoj normalnoj ženi. I šta se dešava? 10. avgusta 1975. godine Mira se pakuje i izlazi iz kuće i rekla je Nebojši zbogom. I podnela je zahtev za razvod. Sada, Nebojša, kada je čuo ovo od Mire, odlučio je da se sada totalno mrtvoše u kafani. Zna se do tog trenutka da je on radio u fabrici. Ali, od kada ga je ostavila supruga, on je ušao u kafanu i iz kafane nije izlazio. Doduše, menjao je neke kafane, išao je čas u ovu, čas u onu, uveče bi otišao do svog stana, kada bi se sve te kafane zatvorile, tamo bi prespavao, ponekad bi se istuširao, presvukao i nastavljao bi dalje da se napija. Znači, on se zvanično napio 10. avgusta 1975. godine i od tada se mesec dana ne trezni. Zna se da je njegova najomiljenija kafana jedan šank bar koji je pripadao ugostiteljskom preduzeću Ishrana i da je on tamo onako voleo da ide zato što je koristio i bonove svoje firme i onda mu je piće ispadalo mnogo jeftinije. Imao je možda i neku ušteđevinu, ne znam u kom odnosu je bio, da li na bolovanju, da li je dao otkaz, da li je bio na godišnjem odmoru, ali on od 10. avgusta niti odlazi u svoju firmu, niti izlazi iz kafane. Odakle mu novac, to je samo on znao. Inače, taj bar koji je pripadao ugostiteljskom preduzeću Ishrana, bio je poznat po tome da je tu dolazila gomila mladih ljudi, uglavnom bez posličara. Oni su tu sedeli, pričali su o nekakvom srećnom odlasku u zapadnu Evropu, o velikim parama, o svačemu nečemu, ali niko konkretno nije pričao da hoće da se zaposli u nekoj od zrenjaninskih firmi. Najverovatnije su uzimali novac od svojih roditelja, tu su trošili, provodili se, pijančili. Tu bi neko od tih mangupa startovao neku devojku koja je imala iste poglede na svet kao i oni i onda bi se završavalo to u pripitom stanju u nekom stanu do ujutru uz flašu vodke ili nekog drugog pića. Pijančili bi, da li bi vodili ljubav ili ne, to je sada već neka druga stvar, ali oni su smatrali tu pijanu priču dobrim provodom. I jedna od tih devojaka koja je tamo dolazila da bi se videla sa svojim drugaricama, bila je i Vesna Milin, koja je imala nepunih 20 godina, tek je bila završila srednju školu i godinu dana je provodila tu po zrenjaninskim kafanama u fazonu ono tražim posao, a molim Boga da ga ne nađem. I Vesna Milin je bila čest gost upravo i u baru Ishrane i tu je i upoznala dobro Nebojšu Despotova. I na kraju krajeva ona ga je znala još iz onog perioda dok je bio oženjen. Znači, znala ga je dobrih godinu dana. Sada, da li je i ona bila gost nekih njegovih žurki tamo u kući, to stvarno ne znam. Ali ga je znala iz kafane, konkretno iz ovog bara. Šta se tu dešava sa Vesnom Milin? Ona tu dolazi da bi se videla sa svojim prijateljicama, pre svega sa drugaricom Tanjom, koja je imala 19 godina, koja je isto bila prelepa kao i Vesna i koje su bile omiljene
među momcima koji su se tu napijali i koji su tu smatrali da su svoji na svome u tom baru. A što se tiče Nebojše, on ga je doživljavao kao svoju glavnu kuću. I čak je Vesna govorila, i njena drugarica, da one poznaju odlično Nebojšu kao dobrog kavaljera koji voli da časti. Sada, bio je septembar mesec. Mesec dana kako Nebojša ne izlazi iz kafane. Vesna dolazi u društvu svoje 5 godina mlađe sestre, znači maloletne. Tek ima 15 godina i tek je krenula u prvi razred srednje škole. To je bila njena sestra od ujaka i zvala se Biljana Kendereški. Ona je bila tu iz jednog sela koje je udaljeno 20 i kusur kilometara od Zrenjanina i došla je faktički posle osnovne škole prvi put samostalno u veliki grad. I od tog 1. septembra, kada je stala svojom nogom na zrenjaninski asfalt, ona je faktički svakog dana posle škole u društvu Vesne Milin. Vesna, naravno, vodi je tamo gde izlazi. I Biljana je bila opčinjena tim dešavanjima u velikom gradu. Nije mogla da shvati da sada devojke tako slobodno mogu da sede sa momcima i da se napijaju. Ona je po dogovoru sa svojim roditeljima trebala da bude tu od ponedeljka do subote, a onda vikend da provodi kod roditelja u selu. Biljana je bila odličan đak u osnovnoj školi, zato je i upisala medicinsku školu. Htela je jednog dana da se bavi medicinom i da pomaže ljudima. Ali naravno, druženje sa sestrom, dolazak sada u kafe koji je pun mladih muškaraca i koji svi onako u tom zadimljenom prostoru gledaju mladu, lepu devojku. Jer ona je stvarno bila prelepa i prosto su je gutali očima. I tako je to bilo svakog dana kada bi se ona našla sa Vesnom u tom nekom društvu. Ista situacija se dešava i 10. septembra 1975. godine. U podrumu, gde je zapravo i bio taj bar, sedi velika ekipa muškaraca koja čašćava devojke za susednim stolovima, ali najviše pića dolazi za sto upravo Vesne Milin. Za tim stolom je i njena drugarica Tanja, a naravno i sestra Biljana. Biljana je bila opčinjena time, dobila je bezbroj tih sokića da popije. Na kraju Vesna Milin kaže: eto, imam najlepšu sestru na svetu, moja Biljana je pravi anđeo i od danas ću ja da preuzmem komandu nad njom. I zato konobar donesi svima piće u ovoj kafani. I svi su onako aplaudirali i smejali se, onako sa dozom simpatije. To je bilo prvi put da je Vesna Milin naručila turu pića celoj kafani i, nažalost, zadnji put. Piće je dobio i Nebojša Despotov. Kada je dobio piće, došao je da se kucne i da nazdravi sa Vesnom. To mu je zapravo bio izgovor kako bi ušao u priču. I predlaže Vesni, odnosno zamolio je Vesnu da odu do njegovog stana posle ispijenog pića kako bi mu ona pospremila stan, jer eto mesec dana kako ga je ostavila supruga i stan mu je malo neuredan. I za moje opšte iznenađenje, a i za iznenađenje tadašnjih Vesninih prijateljica koje su sedele sa njom, Vesna je to prihvatila. Rekla, evo da popijemo ovo piće i idemo, ali usput moramo da kupimo nešto do prodavnice kako bi i kod tebe tamo nastavili da cirkamo i da se zezamo. I to je bilo negde oko 4:30. Odlaze do obližnjeg taksija, jer Nebojša je za Boga voleo taksijem da se vozi, on je gospodin, i kreću ka njegovom stanu. Dolaze tamo i onda shvata Nebojša da on ima tamo jednu flašu ruma, ali nema ništa za meze i nema pivo. I daje novac Biljani da ode do obližnje prodavnice da kupi 6 piva, kupi neke grickalice i još nešto što smatra da treba. Kupila je 2 štapa čajne kobasice, kako je rekao Nebojša. Kupila je još jednu bocu ruma, za svaki slučaj, to je dobacila Vesna, i kupila je 6 piva.
i nosi nazad u stan. Kada se vratila, skapirali su da nije kupila cigarete. Onda je morala da se vrati i po drugi put. Za to vreme Vesna i Nebojša piju pivo i piju rum. Dolazi Biljana, donosi par kutija cigareta i kreće sada onako mezetluk. I onda je rekla, ajde Biljo da mi sredimo ovu susednu sobu, a kasnije ćemo i ovu. I sada šta su one tu spremale, to je ukupno trajalo 10 minuta. A onda nastavljaju da piju piće i da pričaju o raznim stvarima. U jednom trenutku Nebojša kaže, eto zaboravio sam da kažem da Biljana kupi kafu. Idem da vidim do kuhinje da li imamo kafe kako bi popili kafu. I dok je on tamo kopao po kuhinskim ormarićima, tražeći kafu, u tom trenutku po njegovom kazivanju ulazi Vesna u kuhinju i počinje sa njim da se navodno pipka i da se ljubakaju. E sada, po mom mišljenju, taj stan je izgledao na sljedeći način. Ulazi se iz dvorišta na glavna vrata i ulazi se u prostoriju koja je zapravo kuhinja i trpezarija. I tu je bio i jedan kauč. A odmah idu vrata, sljedeća soba je zapravo dnevno spavaća soba u kojoj se nalaze 2 kauča, a između njih mali stočići. Takozvana kombinovana soba. I to je ta priča. To je sve nešto malo, maksimalno možda do 35-40 kvadrata, ne više. Sve skupa. Šta se dešava sada? Biljana je u toj kombinovanoj sobi, tamo na jednom kauču i gleda televizor. A ovamo u ovoj sobi, koja je i kuhinja trpezarija, tu sada Nebojša i Vesna kuvaju kafu. I onda se oni kao pipkaju, štipkaju i tako dalje. To je sve Nebojšina priča. Mada ja lično mislim da ne verujem da je došlo do toga, jer kada su one čistile, one su i videle da li ima kafe ili nema kafe i svašta nešto, da ne ulazimo sada u to. Vesna je ušla da skuva kafu. To je moje mišljenje. A onda Nebojša koristi tu priliku i dolazi tamo kod nje, počinje s njom da priča, da je štipka, pipka i svašta nešto, jer prvenstveno on je znao Vesnu i kod nje je imao veću slobodu. Jer moram da kažem, Nebojša je bio veliki strašljivac kada su u pitanju žene. Zašto? Pa zato što se on plašio poraza u smislu da ga ne odbiju. To što je on bio nasilan, što je on tukao žene, što se tukao po kafanama, to rade samo ljudi koji su iskompleksirani i koji su kukavice i koji imaju strah od žena i koji imaju velike komplekse i koji imaju već neku proverenu bolest u smislu impotencije ili možda ostravljenih testisa ili svašta nešto. Neku disfunkciju oni imaju. I Nebojša je patio najverovatnije od impotencije. To je on Vesni šaputao na uvo da ne čuju drugi, a to je izgledalo kao ajmo do moje gajbe, povedi i seku, tamo ćemo da se mazimo, pazimo. On ispada mačo frajer. To je ona varijanta. Ostavila me je žena, sad mora da se dokažem pred društvom da sam ja sposoban. I on ih odvodi, navodno, na seks. Za sve ostale muškarce u bifeu. A za Vesnu ona polazi drugarski kako bi mu pospremila stan. Ona prihvata taj predlog i tamo vodi svoju maloletnu sestru, Biljanu, koja je svega 10 dana u velikom gradu, odnosno u Zrenjaninu. Da je ona tamo krenula sa namerom da ima seks sa Nebojšom Despotovim, ona ne bi povela svoju sestricu. Ona bi tamo na taksi stanici naručila taksi za svoju sestru da je odveze ili do njenog stana ili do Vesninog stana. Nema šanse da bi ona devojčicu koja je još uvek, znači devica, povela na neku takvu avanturu, još rođaku. Zato meni ne pije ta Nebojšina izjava koju je kasnije dao pred sudom i ta njegova priča, ja sam ušao da kuvam kafu, a Vesna je došla za mnom i spopala me je u kuhinji dok sam to radio. S namerom da imamo seks. Ne, to nije tačno.
ona to nikada ne bi uradila pred svojom maloletnom sestrom. Vesna je bila tamo i kuvala je kafu, a Nebojša je došao i onako od pozadi počeo je da je pipka, štipka i svašta nešto. Možda je ova rekla daj Nešo popio si, ovo ono. Možda je on predložio da sednu tu, pošto ima kauč i u toj prostoriji da nešto pričaju. Možda je teo da na silu sa njom nešto izvede. Možda je pokazao Vesni i svoj polni organ. Međutim, kada ga je ona videla, možda mu je i rekla daj bre Nešo, dozovi se pameti, bre šta ti je, vidiš da ti se nije ni digo, da si bio sposoban, ne bi te ni žena ostavila. Vidiš da je lepa ko lutka, plavuša, izgleda ko vila Ravijojla. Svi je jure po Zrenjaninu. Kad je najverovatnije to rekla Nebojši, on je podivljao, kao da je video tamo toreadora sa crvenom onom maramom, to bar on tako priča. Krenula mu je pena na usta, toliko je bio besan i kaže gubim sećanje šta sam uradio. Apsolutno se ne sećam zašto sam je uhvatio za vrat, da li sam je uhvatio sa prednje ili sa zadnje strane vrata. I da li je zapomagala i da li je se koprcala ili pokušala da se odbrani. Jedino što znam, nije me ni ogrebala. Ali zna da kaže, dobro se sećam, kada smo počeli da se pipkamo, kada je došla Vesna, po njegovom kazivanju, ona me je uhvatila za ruku i otišli smo na kauč. Legli smo tako što sam ja bio na kauču do zida, a ona je bila okrenuta u pravcu šporeta gde se kuvala kafa. I sada, kaže, ja je od pozadi hvatam za grudi, a ona skida gaće. Bar tako govori Nebojša. A onda je on skinuo pantalone i rekao je, vidi Vesna, ja najverovatnije neću imati seks sa tobom, jer prošle noći nisam spavao i previše sam popio. Znači, on priznaje da je impotentan. Čak i da je Vesna, po njegovom kazivanju, želela da ima seks sa njim, možda se nasmejala devojka, možda je nešto rekla u smislu, pa zato te je i ostavila Mira. A možda je rekla, nemoj Nebojša, neću zbog Mire. U svakom slučaju, jedina istina u ovoj priči koju Nebojša kaže, to je da nije bio sposoban da podigne svoj polni organ. Sada, ono što je meni najbitnije u ovoj priči, to je da Nebojša tvrdi da njega devojka Vesna, koja ima 20 godina, koja je lepotica, da ga ona prisiljava na seks. Nije mogla da nađe ni jednog dasu tamo u onom kafeju, eto, izabrala je njega, a krenula iz sažaljenja prema Nebojši da mu sredi stan, to je prava istina. Nije ona krenula radi seksa. Ali da se vratimo na njegovu kasniju izjavu koju daje pred sudom, kaže, ona traži od mene po svaku cenu da imamo seks, skinula je i gaćice, ja nisam mogao, ona mi je u tom trenutku nešto rekla pogrdno na kontu moje žene. Ja nisam mogao da se iskontrolišem i uhvatio sam je za vrat i zadavio sam je. Jel vama ta priča logična? A onda ustaje, pazite sada, pantalone su mu do kolena, ustaje, ja ne znam kako ulazi sada u onu sobu tamo, najverovatnije povlači pantalone, zakopčava se, sve ono, sređuje se i ulazi kod Biljane koja gleda TV. Seda pored nje i počinje s njom da se vata i pipka. Sada, ja ne mogu da razumem ni pokojnog advokata Veljka Guberinu, kada je pričao da je ovaj čovek okej i da nije manijak. Da li je po vama normalno da vi ubijate jednu ženu i odlazite u susednu prostoriju gde se nalazi njena maloletna sestra i počinjete sa njom flert kao da se nije ništa desilo? Čak ne objašnjavate ni zašto nema kafe. Ne objašnjavate ni to zašto ne ulazi njena sestra Vesna. Nego kažete, Biljo, ne sekiraj se, sestra Vesna kuva kafu, ali dok ona zamuti to sa šećerom, ajde mi da se kresnemo. Počinje da je hvata za grudi. I kako kaže, po njegovom kazivanju i po njegovoj izjavi, maloletna Biljana njemu dozvoljava da je on hvata po grudima i još otkopčava svoj brus. I šta više, otkopčava svoje farmerice
povlači ih i skida donji veš. Devojčica koja je 10 dana u velikom gradu i malte ne kao da je neka kamenjarka sa štajge, a to ne rade ni one, dok ne vidi gde joj je ortakinja ili drugarica, zašto ne ulazi, ona skida, znači, gaće i počinje sa nepoznatim muškarcem da se vata. I insistira na seksu. Da li je vama to normalno? A kako je i sam Nebojša rekao, kaže, ja joj kažem, nemoj Biljo, još si nevina. A onda ona kaže, u pravu si, Nebojša, nevina sam, možemo samo da se vatamo. Sad ja ne znam gde je ona njega vatala, on to ne opisuje. I sada ona povlači svoje pantalone, ustaje i kreće ka ovoj sobi gde se nalazi mrtva Vesna. I u strahu da Biljana ne vidi mrtvu Vesnu, Nebojša skače i kaže, ne sećam se kad sam je uhvatio za vrat. Znači, on se svega seća. Seća se da je ova imala i gaćice sa nekim plavim tufnicama, ali se ne seća kako ju je uhvatio za vrat i kako ju je zadavio. I onda je podiže onako sa zemlje, drži je onako za vrat i baca je na kauč. I kada se uverio da je Biljana mrtva, uzima sa drugog kreveta ćebe i pokriva je ćebetom. A onda odlazi do susedne sobe gde se nalazi mrtva Vesna, pa i Vesnu pokriva ćebetom. I sad ću ovde samo za trenutak da se zaustavim, jer moram da se zapitam, da li je vama normalno da neko ulazi u sobu kod maloletne devojke koja je nevina i kaže, tvoja sestra me je poslala sa odobrenjem da ti i ja možemo da imamo seks. I sada devica, devojka koja nikada nije imala nikakvo iskustvo sa muškarcima, ona prihvata zdravo za gotovo, ajmo, brate, udri po tamburi. To nema veze sa životom. Pa svaka nevina devojka, ona vodi računa sa kim će da izgubi nevinost. I stidljiva je. I na kraju krajeva ne traži tu sada gomilu svedoka da izgubi nevinost u nekom grupnjaku. Ipak bira trenutak kada će to da se desi. I sa kim će da se to desi. Jer će ga pamtiti celog života. I ne mogu da shvatim da jedna devojčica koja je nepunih 10 dana u tom gradu, odjednom došla na ideju izgubit ću nevinost sa pijanim čovekom, koga prvi put vidim u životu. Dok moja sestra u susednoj sobi kuva kafu. I svakog trenutka može da uđe onako sa onim poslužavnikom i da kaže onako ju i da prosipa ono sve onako po sobi i da se još i ispeče. A i ovog Nebojšu po guzici da ošuri. Pa to nema veze sa životom. To ne pije vodu. Ta njegova izjava ne može da prođe ni kod koga, a nije ni prošla, osim kod Veljka Guberine. Jedino mu je on poverovao. Jer Veljko Guberina, bez obzira što je uvek tvrdio da on voli pravdu za svakog ubicu, Veljko Guberina je birao koga će ubicu da brani, znači morao je fizički da mu se sviđa i Veljko Guberina je u tom ubici gledao ne njegovu nevinost, nego njegov alat i njegovu privlačnost. I to što je on pro bono branio ko zna koliko ubica, i on je maštao da će jednog dana, braneći te iste ubice, te iste njihove alate iskoristiti u neke druge svrhe i želje. Sada, da li mu se to nekada i ostvarilo? Najverovatnije da jeste, ali čitajući ove njegove knjige, on sam kaže da je video sliku Nebojše Despotova i da mu se taj momak harizmatično dopao i odlučio je da ga pro bono brani. Pa mislim, sve rečeno. Sada, doći ćemo mi i do suđenja, ali do suđenja šta se dešava. Sada ovaj čovek, koji se ničega ne seća, izlazi, zaključava ulazna vrata svoje kuće i odlazi, znate gde? 300 metara niz ulicu, dolazi do kapije svoje žene, to je bilo negde oko 19 časova, i počinje da arlauče kao pas, da cvili. Primi me u kuću, molim te, ima nešto da pričamo. I kada ga je Mira primila,
On je ušao i kaže, molim te, hajmo do moje kuće, imam nešto važno da ti pokažem i nešto važno da ti kažem. I pokazivanju same Mire kasnije pred sudom, ona je krenula. Mislim, drage dame, kada se razvedete od neke budale, ne znam šta da uradi. U njegovu kuću više ne ulazite, pa makar da ste vi tu kuću sa svojih 10 prstiju sazidale. Same, dok je on pijančio tamo po nekoj kafani. To više nije vaša kuća, to je njegova kuća. Nemojte tamo da ulazite ni po cenu života, jer nikad se ne zna kada taj čovek koga ste najzad ostavile može da dođe na ideju da je on za sve bio u pravu, kao što je uvek i tvrdio, i da se u njemu probudi životinja i da vas uništi. Jer u tome i jeste poenta svih tih životinja. I kada siluju i ubijaju žene okolo, verujte da ste epicentar svih dešavanja vi. I silovatelj koji je silovao 18 žena kod Mostarske petlje, pred sudom je izjavio, to sam radio kako bi samo dokazao svojoj bivšoj ženi koja me je ostavila da mogu da imam 100 žena. A kako je mogao da ih ima? Mogao je da ih ima tako što ih je silovao. I na kraju je naleteo na besnu policajku koja se posvađala sa svojim suprugom i krenula je besna na posao. Ne igrom slučaja, nego znao sam tu ženu, tu divnu damu policajku, krenula je besna u upravu gde ja radim i bila je ljuta na sebe što nije isprebijala svog pijanog muža koji ju je izvređao, a koji je takođe policajac i koji je stvarno dobar drug i dobar kolega, ali eto kad nekad popije maltretira malo svoju ženu, što je na kraju krajeva i shvatio, otišao je da se leči, izlečio se i sada i dalje žive u srećnom braku. Ali šta se dešava sa njegovom ženom? Ona besna, ljuta, ide na posao, silazi kod Mostarske petlje i iz jednog ćoška je zaskočio silovatelj. A ova još trenira džudo od svojih 7 godina. I ne da ga je isprebijala, nego ga je razvalila, a onda je pozvala interventnu policiju i stavila mu je naravno i lisice i kada je pozvala interventnu policiju, kada su došli da pokupe manijaka, rekli su, draga koleginice, mi ovog manijaka jurimo mesecima, on je silovao 20 žena. 18 silovanja mu je dokazano. I koliko znam, ove godine je izašao na slobodu, bez obzira što je bio osuđen maksimalno 18 godina, malte ne za svako silovanje po godinu dana, izašao je posle 12 godina. Stvarno katastrofa i ne bi me iznenadilo da krene nova serija silovanja na Mostarskoj petlji ili na nekom drugom mostu u Beogradu. Poenta ove priče koju sam govorio o ovom silovatelju, koji je inače isto bio ovlašćeno službeno lice, ali nije bio policajac nego oficir, ali hoću da kažem da je i njemu u svim tim krivičnim delima bila namera da se dokaže ženi koja ga je ostavila i pobegla sa nekim taksistom. Sada šta radi po tom pitanju Nebojša Despotov? Zašto on dovodi svoju ženu u svoju kuću? On ulazi, sipa rum i sebi i svojoj ženi i kaže, znaš li gde se sada nalaziš? Pa kaže, znam, u tvojoj kući, živela sam ovde 6 godina. Vidi, ja sam pre pola sata ovde razvalio 2 drolje, a onda su mi se toliko zgadile da sam morao da ih ubijem. I one se nalaze jedna na ovom krevetu, preko puta nas, a jedna tamo u kuhinji na onom krevetu. I prvo, kada je to čula Mira, ona je samo klimnula glavom i rekla, ma da, mislim, u redu je. Zato što žena nije poverovala da se tako nešto desilo. Nego je shvatila da je Nebojša nju doveo ovde kako bi je uplašio u smislu sada ću da te silujem, a onda ću da te ubijem. Ona se silovanja nije plašila, jer je znala da ovaj ne može ništa da joj uradi, jer na kraju krajeva zbog toga ga je i ostavila. Ali, šta je mogao i šta je ona mogla? Ona ga je forsirala da on što više popije, jer je videla da je dokvocao. U smislu sipala je njemu što više ruma i ovaj je iskapao skoro 7 deci ruma. I onda posle toga je lego i zaspao je kao jagnje. A šta radi Mira?
Mira ustaje u 20 časova i 30 minuta, a ovaj manijak je ubio, znači, u periodu od 17 do 19. Znači, on sat i po vremena sada masira Miru, svoju bivšu ženu. Ona u 20 i 30 ustaje i sada onako iz znatiželje podiže jedno ćebe i ispod ćebeta ispada mlada ženska ruka, skoro detinja. To je bila ruka pokojne Biljane. Tu se Mira prepada i istrčava napolje. Sada, ja ne znam kako je ona izdržala da sačeka jutro i kako odmah nije pozvala policiju. Zaboga, to je veliki grad, to je Zrenjanin. Otišla je na posao u svoju firmu i ono što je vidjela ispričala je svom šefu i nekim ljudima. I oni su rekli, daj bre Miro, to se on dogovorio sa nekom tamo onom devojkom koja dolazi u onaj bar ishrane i ona je ležala namerno živa kada si ti krenula, ona je izbacila ruku da bi se ti prepala. To je njegova uncutarija. To liči na njega, nije on sposoban da ubije nikoga, on je fin čovek. I šta se sada dešava? Ja lično mislim da priča koja je napisana u knjizi Branio sam broj 2 od strane Veljka Guberine po tom pitanju nije tačna. Tamo kaže, policija je krenula po prijavi da juri nekog NN dilera droge koji je rasturao drogu po lokalima u Zrenjaninu. To nije istina. Ja lično mislim da posle Mirinog kazivanja je neko okrenuo policiju i to je prijavio policiji. I jedna patrola u 11 časova staje ispred bara ishrane i ulazi unutra. Pije piće u šanku. Upaljena je Motorola i tada neko javlja sa Motorole. Dignite objekat, pronašli smo 2 mrtve devojke u njegovom stanu. To je jasno i glasno čuo barmen. I policajci koji obično idu po dvojica kada idu, ovog puta je ušlo njih 5, skače, vezuje Nebojšu Despotova i vode ga u policijsku stanicu, odnosno u SUP Zrenjanin. Urađena je kompletna rekonstrukcija celog događaja, dovođen je i Nebojša Despotov, prvo je pričao jednu priču, posle je pričao drugu priču, kada ga je najzad počeo braniti veliki advokat zvani Genije, kako su ga zvali u jednom trenutku, Veljko Guberina. On je počeo da priča 4. priču, pa 5., pa 6., pa sve onako kako mu je advokat pričao. Guberina je pokušavao na sve moguće načine da dokaže da je Nebojša Despotov neuračunljiv, da se lečio 2 puta, da je imao nesrećno detinjstvo, da ga je najverovatnije silovao i otac. Svašta je nešto pričao i da mu otac nije normalan. A na tom suđenju se pojavio taj isti otac, Marinko, i koji je rekao doslovce ovako. Tog dana se sećam da je u 19 časova došao Nebojša kod mene kući i rekao mi je, tata, idem sada do Mire kako bi je zamolio da se ona meni vrati, jer zajedno hoću da s njom idem za Holandiju, za Amsterdam. Jer kum mi je javio iz Amsterdama da mi je obezbedio posao i neću više da se ovde zlopatim. I došao sam od tebe da tražim blagoslov. I otac mu je dao blagoslov. I ovaj izlazi iz očeve kuće i odlazi kod supruge Mire i posle sam vam objasnio na koji je način doveo i kako je ova žena izašla i šta je sve sutradan rekla svojim kolegama. Sve ovo što sam ja vama ispričao, ona je to ponovila i pred sudom i pred sudijama. Na kraju krajeva sve sam to pročitao iz sudskih spisa i iz knjige Branio sam broj 2, koju je napisao veliki advokat Veljko Guberina. Međutim, Veljko Guberina je u ovoj priči bio pristrasan. I koliko god da se trudio da omalovaži Zrenjaninski sud u jednom trenutku nazivajući ga i provincijskim sudom, nije mu pošlo za rukom. Jer taj isti provincijski sud je rekao da oni veruju samo sudskim veštacima iz Beograda. I 2 puta su slali u centralni zatvor
Nebojšu Despotova na sudsko veštačenje. Međutim, to što su sudije cenile mišljenje sudskih veštaka iz centralnog zatvora u Beogradu, to nije bio dovoljni razlog da jedan Veljko Guberina ceni veštačenje tih stručnjaka, nego je tražio mišljenje psihijatara i psihologa iz klinike Vrapče u Zagrebu. A da se samo podsjetimo, Veljko Guberina je inače iz Hrvatske, studirao je u Zagrebu i posle završenih studija dolazi za Beograd. I on je u Zagrebu imao i dobre veze, najverovatnije i poslovne i onako kolegijalne, a možda i emotivne. Mišljenje zagrebačkih stručnjaka je bilo takvo da su oni rekli da je Nebojša Despotov uradio oba ubistva u skroz neuračunjivom stanju. Dok je mišljenje sudskih veštaka iz Beograda bilo sledeće: da je Nebojša Despotov zaista uradio ovo dvostruko ubistvo pod uticajem velike količine alkohola, ali da ta količina alkohola nije mogla ni po koju cenu da utiče na njegovu uračunljivost. I ja se sa time slažem. A zašto? Zato što je Nebojša Despotov alkoholičar od svoje 12. godine. I on je faktički imun na alkohol. Za njega alkohol u njegovom mozgu nije strano telo. On je spadao u onu grupu alkoholičara sa kojom možete danas da pričate i posle 3 godine da vam on ponovi tu istu priču od A do Š. To su alkoholičari koji se napiju ko zna kad i nikad se ne trezne. Oni se samo dolivaju. I tu nema u fazonu napio sam se, ne sjećam se. To se dešava ljudima koji ne piju redovno i koji ne znaju da piju. I koji kada sednu, oni dok se ne omrtve totalno, oni ne ustaju. Znači, bez obzira da li je žestina, da li je pivo, piju dok ne padnu u nesvest. To je neka druga priča. I oni mogu u afektu da uhvate flašu ako ih neko uvredi i da ga ubiju onako tako što nekontrolisano ga zviznu po tintari i da se toga ne sećaju. Ali u ovom slučaju sećam se kako je skinula gaćice, kako mi se namestila, šta mi je rekla, ali se ne sećam da sam joj izlomio vrat i da sam je zadavio. I sećam se da mi je dozvolila posle ova devojčica da je pipam po grudima, ali se ne sećam kada sam je ubio. Ma daj, malo sutra. I to što se struka iz Vrapčeta trudila da dokaže da je Nebojša neuračunljiv, sud je doneo presudu i rekao je da je Nebojša Despotov uračunljiv i da je presuda sledeća: smrt streljanjem. I tako je i bilo. 2 puta se ponavljalo suđenje Nebojši Despotovu i obe presude Vrhovnog suda Vojvodine bile su iste: smrt streljanjem. I došao je dan streljanja. Da bi se streljanje obavilo, potreban je i streljački vod. Za taj vod bilo je potrebno 8 policajaca. Međutim, prijavilo se 52 dobrovoljca. Malte ne svi mladi policajci koji su držali do sebe i za pravdu, želeli su da učestvuju u streljanju Džeka Trboseka. To govori o svemu. Odabrano je 8 policajaca, 6 je bilo potrebno da puca, a 2 su bili kao rezerva ako se slučajno nekome desi da mu pripadne nešto loše ili bude bolestan. Streljanje je obavljeno i tog dana zrenjaninski Džek Trbosek je bio trezan. Trezan je otišao sa ovog sveta. Nadam se u pakao. Nebojša Despotov ostaće upamćen u analima srpske crne hronike kao čovek koji je uradio dvostruko ubistvo nad nevinim devojkama samo zato da bi se dokazao kao neko ko je nešto pred svojom ženom, a i pred drugim ljudima iz kafea. Ja sam Baja. A ono što moja žena priča za mene, to nije tačno. I na kraju krajeva, kamo sreće, da je ova budala od čoveka odlučila da ove devojke zaista tamo nešto počiste, da zamezi sa njima,
da popije i da posle mjesec dana se stvarno hvali tamo svojim drugarima kako je bio sa njima. Verujte mi, kakvi su ljudi, svi bi njemu poverovali. Na kraju krajeva rekli bi, pa šta su one tražile tamo sa njim u njegovom stanu kad znaju da je sada skoro razveden, da je bio nasilan i tome slično. Mada i sama Vesna Milin je pričala ranije svojim prijateljicama da je njoj žao Nebojše Despotova, jer ona njega zna kao kavaljera i dobrog dasu. Zato, drage devojke, nemojte da imate puno poverenja u te neke kafanske kavaljere. Ako ste studentice, tražite ih na svom fakultetu ili na nekom drugom fakultetu. Ako ste radnice, tražite ih u svojoj firmi ili na korzou preko svojih prijateljica koje se zabavljaju sa nekim momcima koji su već u nekom normalnom poslu. Jer samo normalna devojka koja ima normalnog momka može da vam preporuči nekog pravog dasu. Jer na kraju krajeva nikada nemojte ići sa pripitim ljudima ni za njihov sto u kafani ako vas pozovu, a kamoli u njihov stan. Pa makar se to radilo i o doktorima nauka. A kamoli o ljudima koji su već provereni kao nasilnici i koji imaju policijski dosije. Pogotovo nemojte nikada glumiti velike devojke i ribe i da se dokazujete pred svojim mlađim rođakama. U smislu kao što je uradila ovo Vesna Milin. Vesna Milin je htjela da ispadne u očima svoje mlađe sestre devojka iz grada. Eto, u onom fazonu se ponašala, eto dođoh u veliki grad i njegova svetla ću iskoristiti maksimalno. Ne igrajte se, jer nekada svetla velikog grada mogu zaista da vas sagore. Dragi prijatelji, hteo bih da čujem vaše mišljenje. Da li je Nebojša Despotov sa pravom osuđen na kaznu smrt streljanjem ili je, po mišljenju njegovog advokata, trebao da bude upućen na lečenje do izlečenja u bolnici zatvorenog tipa? U iščekivanju vašeg mišljenja ja vas kao i dosad pozdravljam i vidimo se u sledećim čudnim pričama.